Poštovani gledalci, kao što sam najavila, moj i vaš sagovornik u nastavku emisije, gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste? Evo, odlično. Kakav je osjećaj biti jedan u pet miliona? Jedan od pet miliona? Pa ja mislim da nisam se bolje osjećao i nisam imao takvu vrstu, nisam bio deo takve atmosfere, pa sigurno jednih 15-16, verovatno i više godina od onih posljednjih demonstracija. Ali ono što me je najviše onako podsjetilo, pošto su demonstracije u nedelju kretile sa platoa ispred Filozofskog fakulteta, tu su kretile i studentske demonstracije 96. i 97. U kojima sam i ja učestvovao. I sve me nekako podsjetilo na moju mladost u tom trenutku i atmosfera je bila jako slična. I to mi, ja mislim, da je ovako... Dodam svima daje razloga da budemo optimisti, možda malo više nego pre. Da li je ovo bio politički protest, da li je bio građanski protest, to je ono čemu se polemiše ovih dana u pojedinim medijima? Ovo je bio protest protiv jednog nenormalnog, naopakog sistema koji je u Srbiji zavladao. Danas u Srbiji praktično ništa više nije normalno. Nisu normalni mediji, nije normalno pravosuđe, nije normalan parlament, nije normalan televizijski program. Nije normalno kad odete u bolnicu, nije normalno ono što imate u školi, ono što vam deca pričaju kad se vrate iz škole. To je protest protiv toga. To je protest da ponovo počnemo da živimo kao normalan svet. I tu ima dosta ljudi koji su i raznih godina, i različitih političkih opredelenja, i raznih profesija, ali postoji ta jedna jaka zajednička crta, mi želimo da živimo u normalnoj zemlji. Je li to nešto, je li mnogo to što tražite? Ja mislim da nije, s obzirom na to da ako se okrenemo, evo, u našem neposrednom susjedstvu, ne cvetaju ruže, ne teče med i mleko. Mislim da živimo u situaciji gde bi to u velikoj većini delova sveta. Nisu ekonomske prilike najbolje. Ali se živi normalno. Pređite granicu, živite normalno. Zato i toliko broj ljudi prelazi granicu i odlazi i ostaje. Sve više i više ljudi odlazi. Ako ste videli poslednje brojeve, zvanične brojeve OECD-a, u poslednjih 6 godina Srbija je napustilo skoro 600.000 ljudi. I to sve radno sposobnih, velika većina mladih. Ljudi odlaze da bi živjeli normalno. E sad, oni koji bi da žive normalno u našoj, u sobstvenoj zemlji, ti su šetali u nedelju, u subotu, ti će šetati sljedeće subote i iz subote u subotu ja očekujem da će vas biti sve više. Da. I mi ćemo nešto kasnije pogledati i koliko je ljudi bilo, tačnije atmosferu sa samog protesta. Obzirom na to, pričala sam sa starijim ljudima i pitam ih, negde bilo je 6:20, počeo je protest, evo, gledamo. Da vidimo kako je to izgledalo. Mi smo vam preuzeli snimak, nadam se ne ljutite. Nema problema. Ali nismo imali odakle drugo da nađemo bilo kakav snimak koji verodostojno može da nam prikaže. Ovo je snimak iz vazduha, posle kojih više praktično ne može da se tek tako lako spekuliše oko broja ljudi. Ovde je bilo preko 20.000 ljudi. Evo, pogledajte, cela ulica Srpskih vladara, Dupke puna. U trenutku kad smo skretali pored Londona, kraj kolone je bio kod Narodnog pozorišta. Dakle, cijela ulica Srpskih vladara, Terazije i Srpskih vladara, u stvari Kolarčeva, Terazije, Srpskih vladara, je bilo puno ljudi. Sad mogu da oni prave one kalkulacije, baš je bilo interesantno kako su pravljene kalkulacije, ne znam koliko na kvadratni metar i tako dalje, ali ja mislim da je više je nego očigledno da je stvar krenula. Bilo je to pitanje šta će biti ta kapisla, šta će biti to što je prelilo čašu i desilo se to fizičko prebijanje jednog od lidera opozicije. Borko Stefanović je dobio udarac šipkom u glavu. Taj udarac je mogao da ima i teže posljedice od te duboke rane koje mu je napravljena. Srećom da nije. Ali mislim da je to jedan moment u kome je ipak jedan značajan broj ljudi rekao, pa čekajte ljudi, ovo sutra svako može da se desi. Jer to vidite, više nisu izolovani incidenti.
Par dana kasnije u Grockoj je čoveku zapaljena kuća i pucano mu je iz vatrenog oružja u vrata kuće koja je gorela. To nisu slučajne stvari. Mi ćemo, ukoliko ne dođe do promjene okolnosti, i zato šetamo da bi došli, da bi došlo do toga, mi ćemo imati tu neku vrstu Kašogi momenta u Srbiji. U 2019. godini, kada neko, i to bojim se na jedan izuzetno bolan način, strada. I za to će naravno biti kriva ova vlast. Dobro, možemo mi to da sprečimo sada? Pa upravo zbog ovoga i šetamo. I ne odustajemo od protesta i bit će nas sve više. I oni su počeli da daju rezultate. Ne odmah, ali videli ste prvi nastup Aleksandra Vučića posle ovih demonstracija. To je već bio jedan... Posle prvih ili drugih? Posle ovih drugih. Posle prvih su bile one jako, da kažem, interesantne diskusije, kalkulacije koliko ljudi i tako dalje, na kvadratni metar, kad se kreće, kad se ne kreće i tako to. Međutim, kada je po kijametu, setite se kako je u subotu bio kijamet, znači padao je sneg, vejao je mokar sneg koji se topio prilikom padanja, dakle svi su bili mokri, izuzetno nepovoljne okolnosti za šetanje, i preko 20.000 ljudi. I on to naravno gleda, on to naravno pazi, i čim se završilo, počelo je jedan od njegovih velikih obraćanja nacije, ovaj put je bilo na O2, čini mi se. I to se je videlo da je uzeo terapiju. On obično bez terapije izađe pred kamere i ponaša se kao što se ponaša. Ovaj put je shvatio da je važno da uzme terapiju pre nego što nastupi u emisiji. Dakle, počelo je da mu dolazi u glavu. I tek će da počne da mu dolazi u glavu, jer on je prešao svaku crtu. I više ovo što je krenulo, narod, ovo što je počeo da izlazi na ulicu i počeo da se masovno buni, više nema nazad. Sad je samo pitanje kako kanalisati, kako artikulisati tu energiju. To neće biti jednostavan izazov, ali sam i optimista. Da, evo, građani su očigledno shvatili da stav mogu da iskažu samo na ulici, rekao je Stojanović za Blic. Da li je ulica zaista jedino mesto gde se može iskazati danas stav u Srbiji? Pa, za sada je to jedno od retkih mesta gde može. Sigurno ne možete u medijima. Televizija ova gde mi danas pričamo je, složit ćete se, izuzetak, a ne pravilo. Dakle, ne možete u medijima, ne možete u parlamentu. Parlament bi bilo, na primjer, mesto gde u normalnim zemljama se političko neslaganje izražava. Ali vi to u parlamentu ne možete da uradite. Imali ste skupštinsku sednicu koja je u svakoj normalnoj zemlji među najvažnijima, ako ne i najvažnije skupštinsko zasedanje, kada se budžet usvaja. Niste dobili priliku, odnosno opozicioni poslanici nisu dobili priliku uopšte da diskutuju o budžetu. Dakle, tehničkim smicalicama sprečila se diskusija o budžetu koji je usvojen za 2019. godinu. Pa kad niste o budžetu u stanju da pričate u parlamentu, o čemu ste u stanju da pričate? Mi proživljavamo suspenziju demokratskog poretka. Suspenzija institucija, suspenzija slobode govora, svega onoga što karakteriše normalno društvo. Zato ljudi idu na ulicu da bi se izborili za normalnost. Zato je danas ulica prvo i verovatno najvažnije mesto gde možete da iskažete nezadovoljstvo, ali na ulici se ne može sve završiti. Jako je važno šta će se dešavati paralelno sa iskazivanjem energije i narodne volje na ulici. Neko će morati da porazgovara i sa međunarodnim faktorom o tome šta se dešava. Da budemo potpuno otvoreni, međunarodni faktor je bitan element političke jednačine na Balkanu. Ali ovo što se dešava na ulici je po prvi put počelo da izaziva pažnju međunarodnog faktora. I sad Savez za Srbiju, koji je definitivno
naj, da kažem, vidljivija i dominantnija politička snaga u zemlji na opozicionom spektru ima daleko otvorenija vrata i daleko više vremena na raspolaganju od strane međunarodnih sagovornika nego što je to bio slučaj do sada. Do danas je međunarodna zajednica, kad kažem međunarodna zajednica, tu mislim i na zapad i na istok, na sve one koji su ovde prisutni i koji imaju interese, takvih je mnogo. Je razgovarala samo sa vlašću. To više nije slučaj. Dobro. To više nije slučaj i mislim da je to stvar koju naravno vrlo pažljivo treba nastaviti. Malo čas ste pomenuli situaciju u medijima, ja sam počela da vam pričam, pa smo pogledali snimak, susrela sam komšije koje su onako starije ljudi, ja sam ih pitala, znate li kako teku protesti? Oni kažu, ne znamo ni da se organizuje protesti. I ja im onda objasnim o čemu se radi. Oni kažu, sad ćemo da pogledamo, idemo da pustimo neku televiziju. Ja kažem, pa to će biti malo teže. Ne znam koju televiziju da vam kažem da pustite da biste videli šta se zapravo dešava. Budete se vidjeti, RTS počinje u subotu, ne znam da li počeo, ali uglavnom u dnevniku RTS-a, ozbiljna diskusija o protestima, šta traže protestanti, kako je bilo na prenedelju dana, šta kaže predsjednik, šta kažu lideri drugih stranaka, ali i u Francuskoj. I to je jedan neverovatno dugačak profesionalan prilog. 7:30. To je moment dok demonstranti prolaze Takuskom ulicom. Pa to nema nigde. Mislim, u normalnom svetu nema nigde. Ti ljudi što sede na RTS-u, oni će zaista jednog dana biti, da kažem, izučavani kao primer neprofesionalizma, korupcije, amorala, ako hoćete. I ja se nadam da će ovaj ružan san koji Srbija sanja biti što pre završen, ali da ne bi ponovo pali u takvu bunilo. Od ogromnog značaja biti da se kazne oni koji su bili glavni propagatori ovakve situacije. Na koje noći? Pa moralo bi da se desi zakonski, da bi bili normalno uređeno društvo. Moramo imati vladavinu prava, moramo imati vladavinu zakona. Neophodno je doneti zakone po kojim će biti kažnjeni. Oni koji su zloupotrebljavali državne resurse ili javnu funkciju, uključujući javnu funkciju na televiziji, odnosno na javnom servisu Srbije. Ali pozicije u vladi, pozicije u lokalnoj samoupravi. Zakon o lustraciji mora biti konačno donesen i da bude usmerena na sve ono što se dešavalo od uvođenja višestranačja do danas. Dakle, od 1990. godine do danas, da se prosto nekim ljudima zabrani da nastave da se bave javnim životom zbog onoga što su uradili. Naravno i da krivično odgovaraju za materijalnu štetu koju su naneli građanima Srbije kroz budžet i na bilo koji drugi način. Ali mnogo je važno da ne prođu nekažnjeno. Prošli su nekažnjeno 2000. godine. I zato što su prošli nekažnjeno, vratilo nam se ono što nam se vratilo. Treći put da kroz to prolazimo, sebi prosto ne možemo da priuštimo. Premalo nas je, neće ostati kamen na kamen. I za to se zalaže Narodna stranka. U okviru Saveza za Srbiju, Narodna stranka se čvrsto zalaže za donošenje zakona o lustraciji i zakona o poreklu imovine. To će uneti red u državu. I mislim da nismo daleko od dana kada će to biti doneseno. Gospodine Jeremiću, sličnu priču, nadam se da mi nećete zameriti, slušali smo 2012. godine i na osnovu upravo priče o zakonu o poreklu imovine, zakonu o lustraciji, Srpska napredna stranka dobila je neke političke poene, međutim to se sada nije dogodilo. Kako građani da veruju vama ako su već prevareni jer su poverovali nekom drugom? Jako dobro pitanje, ali dobro ste rekli, oni su to obećali i nisu uradili. Tako je. Zato što nisu uradili, zato što su slagali, treba da budu kažnjeni.
Ali jedini način da ih kaznite je da glasate protiv njih. Jer ukoliko kažete ovi drugi su isti, a nisu isti, znači mi u poslednjih 7 godina, ono što smo prolazili u poslednjih 7 godina, nismo prolazili ranije. Ova vrsta bahatosti, ova vrsta kriminala, ova vrsta zatvorenosti medija, ova vrsta ponižavanja, obračunavanja sa običnim narodom i sa političkim protivnicima, ova vrsta sramoćenja koja nam se priređuje na dnevnoj nivou, domaće i u svetu, toga ipak nije bilo. I ako kažete, ma svi su isti i ostaću kući, niste tada jednako kaznili sve. Tada ste zapravo dali svoj glas aktuelnom režimu. Nema načina da ostanete kući i da to bude neutralan korak. Ako ste kod kuće, vaš glas je iskorišćen. Vaš glas je iskorišćen za ovu drugu stranu. I zbog toga ja verujem da je teško ljudima da se ponovo pokrenu, jer se osjećaju prevareni i osjećaju se prevareni s razlogom. Ali ukoliko im nije dosta života, ukoliko žele da vide neku promenu pozitivnu u budućnosti, moraju se pokrenuti. Ne mogu to za njih uraditi neki drugi ljudi. Ne mogu to uraditi ja, ne može to uraditi bilo koji drugi, ni političar. Narod je taj koji je nosilac suvereniteta. Narod je taj koji svoju volju treba da ostvari i da odbrani. Zato moramo danas na ulicu, da bi narodna volja mogla biti ostvarena i sutradan odbranjena, jer to danas nije slučaj. Šta je sa pričom da se priznaje samo volja građana na izborima, da se ulica nekako ne važi? Pa znate kako, izbora u Srbiji više nema. I juče se desilo ono što se desilo u opštini Lučani. Lokalni izbori su bili raspisani. Paralelno sa Lučanima bili su raspisani na nelegalan način izbori i još nekoliko mesta u Srbiji, u Kladovu, u Kuli, Doljevcu. Ali u Lučanima su bili redovni izbori raspisani u roku. Savez za Srbiju je odlučio kao, kažem, jedina opoziciona organizacija ovoga trenutka u Srbiji koja ima snagu da se odmeri sa režimom, je učestvovala na izborima u Lučanima i to ne zbog toga što smo mi očekivali da na tim izborima može da dođe do promene. Jer pod okolnostima koje imamo u Srbiji nema normalnih i slobodnih izbora. Mi smo na izbori u Lučanima otišli zbog toga da bi dokumentovali, i to precizno dokumentovali, po prvi put od kad je formiran Savez za Srbiju, koji postoji svega nekoliko meseci, kakve se sve nepravilnosti i neregularnosti dešavaju na izborima u Srbiji. I sa te strane, to je bila dobra odluka i imali smo uspešnu, da kažem, operaciju detekcije, snimanja i pravljenja dokumentacije o svim nepravilnostima. Ali da uopšte ne ulazim u to šta se sve dešavalo. Pa važno nam je da čujemo to. Pa evo, reći ću vam. Na preko pola mesta izbornih, na preko pola glasačkih mesta došlo je do teških izbornih nepravilnosti, teške povrede izbornog postupka ili lakše povrede izbornog postupka. Dakle, duplo glasanje, nemanje tajnosti glasanja, birački dupli spiskovi, ljudi koji su detektovali i stajali ispred. Glasanje bez zaštitnog spreja i UV lampe. 80 džipova u Lučanima, što tablica Kosovske Mitrovice, što tablica Pančeva, što bez tablica je cirkulisalo kroz grad. Kada je naša ekipa detaljno počela sve da dokumentuje, to je izazvalo nervozu kod aktivista režima. Njih je bilo stotine po ulicama Lučana, van Lučana. I onda je došlo do hapšenja
tih naših aktivista. Između ostalih uhapšen je i potpredsednik izvršnog odbora Narodne stranke, dr. Lazar Đurović, stomatolog, doktor nauka pravi, ne lažni doktor nauka. On je uhapšen jer je navodno odgurnuo nekog novinara. Dobro. To se inače nije desilo. A čovjek koji ga je prijavio uopšte nije ni bio novinar, nego je bio i danas je predsednik turističke organizacije Pančeva, Nikola Stojiljković, ne znam da li ga znate, vi ste iz Pančeva. Znam. Pa on je čovjek bio u Lučanima, on je proveo ceo dan u Lučanima, slikao. Naravno, jednog dana će Nikola Stojiljković također da odgovara šta je, s kojim resursima, zašto i šta radio u Lučanima o državnom trošku. Tog dana, ali mislim, on je stvarno marginalan lik, on je prijavio u policiju Lazara Đurovića i Lazara Đurovića uhapse. Po direktnom naređenju državne sekretarke iz MUP-a. Dobro. Dijane Hrkalević. Znate vi ko je Dijana Hrkalević? Znam. Ona je, ne znam da znaju svi... Da objasnimo. Ona je žena, eksponent organizovanog kriminala u policiji. Po izgledu starleta, ali to ne treba da vas vara. Ona je ozbiljan kriminalac i direktan eksponent kriminalnih organizacija u policiji. E, ta žena koja nosi titulu broja dva srpske policije, znači državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova, provodi ceo dan u Lučanima i komanduje operacijom policijskom, sveobuhvatnom policijskom operacijom iz policijske stanice u Lučanima. I kad je došlo do hapšenja Lazara Đurovića, grupa kolega iz Saveza za Srbiju, bili su tu prvi potpredsednik Narodne stranke Miki Aleksić, bio je tu kolega Obradović, lider Dveri, bilo je tu još ljudi, dolaze u policiju da pitaju zbog čega je uhapšen gospodin Lazar Đurović. I u sred policije Dijana Hrkalović, mafijašica, u trenerci. Mislim, mafijaši nose trenerke, to je, ali čudno je to kada nose... Nosi i odela, gospodine Jeremić. Ali kada je državni sekretar pa da nosi trenerku u policiji, dama, to je čudno. Naravno, ako bi se ušlo u to, i kakve su njene veze i sa kojim kriminalcima iz kriminalnih kranova, i veze i sa navijačima i sve ostalo, ali sad to nije tema emisije, doću, ako me budete zvali jednom, da direktno razgovaramo o organizovanom kriminalu i ulozi Dijane Hrkalević u njemu. Ali da se vratim na ovo. Državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova komanduje specijalnom operacijom utarivanja straha u Lučanima za vreme održavanja lokalnih izbora. Naređuje hapšenje opozicionih aktivista. To radi iz policije u trenerci. Oni tamo policajce iz Lučana, sramota. Inače, doveli i inspektore, ne samo iz Lučana, već inspektore iz Čačka, inspektore iz Gornjeg Milanovca, koji sleđuju ovog kolegu Đurovića, doktora Đurovića. Oni gleda, kaže, pa šta radite vi ovo? Oni sa strane gledaju, strašno im neprijatno. U Lučanima je juče do kraja i u potpunosti suspendovana demokratija. Na način koji više ne omogućava ni jedne jedine izbore da se dese u Srbiji. I evo ja vam sada kažem, više ni jednih izbora u Srbiji neće biti sa učešćem opozicije. Dobro. Dok ne bude ta situacija promenjena. Lučani su bili važni da bi se dokumentovalo to da u Srbiji više nema prostora za nove izbore. I može da ih ovaj raspisuje koliko hoće, na kojim god hoće nivoima, na njima više opozicija neće učestvovati. Došli smo do toga šta su zahtevi za fer i poštene izbore. To su normalni zahtevi, bili bi u svakoj normalnoj zemlji gde se podrazumevalo da to bude tako. Mi od tih zahteva nećemo odustati i na izbore nećemo izlaziti dok ti zahtevi ne budu bili ispunjeni. I zato su Lučani bili važni. A on je u Lučanima, on, kad kažem on, zna se na koga mislim, to je jedan čovjek koji se za sve pita, on je u Lučanima potpuno opterećen
činjenicom da ima izazov, i to je vratno prvi ozbiljen izazov na ulici od kada je došao pre 7 godina na vlast, a to je ovo što se dešava u Beogradu, on je tamo hteo da pokaže da može sve. On je tamo naredio da po svaku cenu i koristeći sva sredstva mora da se postigne 2/3. Postignute su 2/3, pokradene, navučene, odsilovane su 2/3, to nisu bili normalni izborni rezultati. Da paradoks bude veći, on je tu osvojio više nego u nekim drugim mestima gde opozicija nije učestvovala. Kladovo, 59 i tako dalje. Tako da, ide to sve, rekao bih, u jednom pravcu u kome do sada nije išlo. I treba biti strpljivi i ostati na liniji. Da, objasnili ste zašto ste uopšte učestvovali na ovim izborima u Lučanima, iako mnogima nije bilo jasno, pa hoćemo li da objasnimo da li bi se nešto promenilo da ste i te izbore bojkotovali, iako su oni bili, kako kažete, raspisani po zakonu? Pa znate kako, ja sam bio, potpuno budem otvoren, ja sam bio mišljen da ih je trebalo bojkotovati. I Narodna stranka u okviru Saveza za Srbiju je istakla stav da mi mislimo da nema potrebe za tim dokazivanjem, jer mi već imamo dovoljno dokaza za tako nešto, ali preovladao je većinski stav u okviru Saveza za Srbiju da treba izaći i napraviti ta detaljna dokumenta, belu knjigu, jer imali smo mi bele knjige i od ranije, ali to nisu bile bele knjige Saveza za Srbiju, ali Saveza za Srbiju postoji tek od septembra meseca. I onda praktično zbog dobre atmosfere mi Narodna stranka nije htela da iskoristi pravo veta, koga inače svi osnivači u okviru Saveza za Srbiju. Mi rekli smo u redu, ajde, ako hoćete i ako insistirate na tome, u redu. Mi ćemo, naravno, uradimo sve što je do nas. Mi smo zaista kolegijalno i solidarno radili sve što je u našoj moći. Ovaj čovjek na kraju je uhapšen baš zbog toga što je vodio operaciju na terenu, potpredsednik izvršnog odbora Narodne stranke, a rezultat nas nije ni malo iznenadio. Sad je samo bilo pitanje da li smo morali da prođemo kroz to, da bi dobili sve to. Velika većina mislila da jesmo, u redu, sada imamo tu belu knjigu, imamo popisane sve neregularnosti, to je moment. Je li bilo tu nekih iznenađenja? Da kažete, imali smo jednu belu knjigu, sada imamo belu knjigu Saveza za Srbiju, po pitanju neregularnosti, da li je... Znate kako, nije bilo iznenađenje u smislu da nikakva nova metodologija nije ovaj put izmišljena, ali bilo je, ali razlika postoji u stepenu agresivnosti. U stepenu agresivnosti i bilo je, očigledno je bilo da oni potpuno preteruju u tome što rade ovaj put više nego bilo gde i više nego ikad. I bilo je tu sad tu tih napetosti, situacija tokom dana javljalo se da je i u okviru vlasti, da kažem, došlo do komešanja. Ali dobro. Bićemo obavešteni, pretpostavljam, i o tome. Razumno bilo, na kraju ne znam da li je ovaj podneo ostavku ministar policije, nije... A na to ste mislili? Pa, ne znam, drama je u Srpskoj naprednoj stranci sada, ne znam. Pa jednu trenutku je došlo do te informacije da kao Neša Stefanović, ministar policije, doktor Stefanović, da kao treba podnese, da je rekao da će podnese ostavku i to je... Svima je zastao dah, ne samo u Srbiji, već i šire. Ali koliko sam čuo, na kraju on ipak nije podneo ostavku, tako da možemo svi da odahnemo. Pa pitanje da je podneo ostavku, da bi mi danas ovde uopšte i sedeli u studiju. Za početak, gospodine Jeremiću, kome se podnosi ostavka? Da li se ostavka podnosi predsedniku države ili predsedniku vlade? Hajde, samo da razjasnimo to. Ja ne, stvarno ne znam. Mislim da se ne podnosi. U ovom vlasti se ne podnosi ostavka. Podnesu te kao žrtvu u jednom trenutku. U jednom trenutku vjerojatno bivaš obavešten da više nisi nešto. Ali nema ovde, pa niko ne sme da podnese ostavku, šta vam je. Ko sme ovde podnese ostavku? U zločinačkim kriminalnim organizacijama to nije mesto gde možete da odete sami kad vam bude dosta.
iz mafije se ne izlazi. Mafija se ne napušta na dve noge. Tako da, te priče o ostavkama, to je zapravo samo još jedna vrsta realitija kojom se bombarduje narod. Pa mislite stvarno da nešto Stefanović sa toliko putera na glavi, sa ocem koji mu trguje oružijem, sa svim onim za šta će imati jednog dana da odgovara, a reč je o organizovanom kriminalu u Srbiji i pod njegovom palicom, odnosno pod njegovim, za vreme njegovog mandata, šta se sve dogodilo vezano za organizovani kriminal u Srbiji. Znači stvarno da on sme da ode? Ili da Ana Brnabić sme da ode? Pa kako sme da ode? Pa ne sme da pomisli u kupatilu sama na to da ode, a kamo li da stvarno ode? Oni će svi oteći kada bude pao faraon. Pre toga ne. Ali sa faraonom će oteći svi. I ovaj put neće biti slamke spasa, odnosno užeta za spasavanje za bilo koga koji se ogrešio o državu i narod. U oktobru mesecu 2000. godine napravljena je ta greška. Ovaj put to nećemo uraditi. Da. Gospodine Jeremiću, dešava se nešto veoma čudno. Vi govorite da su oni agresivni, da imaju taj neki način vođenja politike. Sa druge strane, svaki naslov na koji naiđemo u novinama jeste nasilnici održali protest protiv nasilja, da je to nekako malo zamena nekih teza. Sada, onaj ko ne zna, ko nije upućen, u konfuziji je, ne zna kako da rastumači ovu situaciju. Znate kako, ja ne znam šta li... Šta nama tu nije jasno? Šta li je tu jasno? Uvijek je to da hiljadu puta ponavljena laž postaje istina i to je ta gebelsovska, da kažem, aksioma. Jedna od gebelskovskih aksioma je i optuži svog protivnika upravo za ono što radiš ti, da bi apsurdom skrenuo pažnju sa sebe, ali ja ne vidim kome je razbijena glava od predstavnika vlasti. A predstavnicima opozicije jeste. Dobro, evo, napadnuta je žena u Lučanima, ako se ne varam, koja je bila aktivistkinja Srpske napredne stranke. Od strane drugog aktiviste Srpske napredne stranke. Jer nije od strane nekog iz Saveza za Srbiju. Ne, ne. Napao ju je čovjek iz Srpske napredne stranke. Inače, da ju je napao neko iz opozicije, ta iz opozicije bi već bio i uhvaćen i odgovarao. Dobro. A nije. Dakle, da li se pale kuće nekom koji je blizak režimu ili se pale kuće nezavisnim i slobodnim novinarima? Da li se šipkom prebija neko ko je lider iz redova vlasti ili je šipku u potiljak dobio Borko Stefanović? Da li aktivisti Srpske napredne stranke bivaju pretučeni u Vranju zbog toga što imaju određena politička uverenja ili su pretučeni lideri Narodne stranke? Više nego očigledno u kojoj ruci se nalazi bokser trenutno u Srbiji, ali ja mislim će to vrlo brzo da se promeni. Cela ova situacija pokazuje da puca pod pritiskom. Puca pod pritiskom pre svega ovaj čovjek koji je na sebe preuzeo i svu vlast i sve poluge moći. On nije neko koji dobro podnosi pritiske, on je čovjek koji dosta burno reaguje, često plače, on nije neko koji ume da iznese pritisak neko duže vreme. Ovo je ozbiljan pritisak na njega, pre svega ovo što mu se dešava unutra, narod koji izlazi na ulicu, a sebe je doveo u međunarodnu situaciju koja nije ni malo bolja. Igrajući hazarderske i neprincipijalne, skandalozne vučkući poteze vezano za Kosovo, doveo se u dosta neprijednu situaciju. I danas ima i vojsku Kosova, i takse na srpsku robu,
i jednu generalno vrlo neprijatnu situaciju vezanu za Kosovo, čiji je sam vinovnik, koju je sam dogovarao na tajnim sastancima sa Hašimom Tačijem. I sada plaća cenu tog svog neznanja i nebuloznosti u međunarodnom nastupu. Bojim se da zajedno sa njim svi zajedno plaćamo tu cenu. I to nije dobro. Da li će svi problemi nestati onog trenutka kada se bude promenila vlast u Srbiji? Je li to tako jednostavno? Naravno da neće. Ne može, ništa ne može da se reši preko noći. Ali vrlo je važno zaustaviti srljanje u propast. Mi smo sada kao putnici u vozu koji ide u pogrešnom pravcu. On je na pogrešnom koloseku. I sve stanice su pogrešne. Kad uđete u pogrešan voz, sve stanice su pogrešne. I sa svakom stanicom ste sve dalje od onoga gde treba da stignete. Dakle, da bi se stvari normalizovale, da bi stvari krenule u dobrom pravcu, da bi u Srbiji ponovo imali normalne okolnosti, normalne plate, normalnu televiziju, normalno zdravstvo, normalno školstvo, mi prvo moramo da zaustavimo srljanje u pogrešnom pravcu. To bez promene vlasti neće ići. To je takođe nešto što nije toliko jednostavno. Ali ovaj put sa ovim protestima, sa činjenicom da je opozicija konačno ujedinjena, sva, da kažem, relevantna opozicija u smislu brojčanog kapaciteta da pređe cenzus i tako dalje, je ujedinjena, mislim da ima razlog za optimizam. Dobro. Naredni protesti zakazani za 22. decembar i 16. januar, ako se ne varam. Da, 22. decembar vidjet ćemo posle 22. decembra kad će biti sledeći protest. Da pustimo da vidimo kako će sve da se odigra. 22. decembar je simboličan datum, to je dan kada je pao Čaušesku. Ja ne očekujem da će Vučić pasti 22. decembra, mada bih voleo, ali verovatno će to uzeti još malo napora da dođemo dotle. Prvi put je bilo na protestu, rekao bih, oko 10.000 ljudi, ovaj put preko 20 i to pod katastrofalnim okolnostima vremenskim. Očekujem da će 22. biti lepo vreme i da ćemo svi zajedno u još većem broju biti na ulici. A do tada treba se dobro organizovati, dobro spremiti i ne dozvoliti da opet kao prođu kao ispod mosta, odnosno da prođu ispod radara neke stvari. Danas se dešava sednica Saveta bezbednosti po pitanju formiranja takozvane vojske Kosova. To je skandal što se dogodilo. Ta vojska Kosova koja je formirana, to predstavlja apsolutno kršenje svih i međunarodnih konvencija i 1244 je na jako opasna stvar. Ali to je stvar koju je Aleksandar Vučić direktno dogovorio sa Hašimom Tačijem. I dogovorio ju je, odnosno svoju saglasnost dao 4. novembra. 4. novembra u Rimu Hašim Tači i Aleksandar Vučić su se sreli u misiji Evropske unije pri Vatikanu. Prethodno su detalje razgovarali u misiji Norveške pri Vatikanu, dakle takođe u Rimu. Ali 4. novembra u misiji Evropske unije u Vatikanu pao je dogovor da će se ići na formiranje vojske Kosova. I Aleksandar Vučić je tog trenutka to znao. Ja nisam jedini koji za to zna. Ja sam to saznao iz diplomatskih krugova. Dakle, znaju i zemlje koje sede na Savetu bezbednosti danas u Njujorku. Znaju to, na primjer, i Rusi, koji su praktično bili ti preko kojih je zakazana sednica Saveta bezbednosti danas. I šta onda da očekujemo? Pa da li možete da zamislite koliko njega preziru? Eto, konkretno ti Rusi, kojima on traži sednicu Saveta bezbednosti oko formiranja kosovske vojske, a Rusi znaju da je on to dogovorio. I, naravno, apsolutno svako koji se malo razume u političke odnose na Kosovu zna da Srpska lista
dakle, SNS na Kosovu, može da obori vladu Ramuša Haradinaja danas, ako hoće. A to ne radi. Zašto Srpska lista ne obara vladu Ramuša Haradinaja, koja je upravo formirala, odnosno zakone pustila i usvojila zakone kojim se formira kosovska vojska? Zašto, ako su protiv toga, ne obore vladu Ramuša Haradinaja? Pa zato što se Aleksandar Vučić dogovorio sa Hašimom Tačijem i njegovim koalicijonim partnerom Ramušom Haradinajem da se to desi. Evo, pozivam Srpsku listu. Ako to nije tačno, nek Srpska lista obori vladu Ramuša Haradinaja. Ja se bojim da neće. Ja, oni imaju neki izgovor, jer kažu nešto zašto to ne čine. Ili se ne izjašnjavaju. Pa jeste čuli vi neki koherentan izgovor? Pa dobro, nisam. Tula sam pitanje, odgovor nema. Pa nema odgovora na to pitanje. I Aleksandar Vučić danas ide na Savet bezbednosti, draniće, kukaće, glumiće. Na jedan onako vrlo, da kažem, odbojan svakom, da kažem, koji se u tu diplomatsku priču razume, vrlo odbojan način. A hoće li dobiti rešenje? Naravno da ne, ali dobit će veliku količinu prezira od strane onih koji znaju. A znaju svi na Savetu bezbednosti. Po ovo što sam ja saznao, ja sam ovo saznao preko jedne zemlje, članice Evropske unije, koja čak i nije na Savetu bezbednosti. A oni na Savetu bezbednosti su daleko upućeni u sve što se dešava. Dakle, Vučić i Tačić će danas u Njujorku imati igrokaz. Dogovoreni igrokaz. To će izazvati jedan dubok prezir. Ne samo Vučić, već i Tačić će izazvati prezir tamo u Njujorku. Ali njih dvojica su tu stvar već internalizovala. Znaju i Vučić i Tači da ih u međunarodnoj zajednici doživljavaju kao lažove i ljude sa kriminalnom prošlošću do te mere da ih je moguće držati u fioci i zato ispunjavaju sve ono što se od njih zatraži. Kada imate na čelu države kriminalca, i to kriminalca za koga imate puno fioku, tad ga držite na kratkoj uzici. I Vučić, i Tači, da ne govorim o Haradinaju, to su sve kriminalce koje drže na kratkom povozu. I to su ljudi koji ne mogu da naprave bilo koji nepredviđeni i neočekivani korak. A kada glume, kada se pretvaraju, i to pred Savetom bezbednosti, tada izazivaju, da kažem, u najbolju ruku prezir, a možda je i nešto više od toga. Praktično gube vreme ovima ljudima na Savetu bezbednosti. Gube vreme zbog toga kako će to da bude preneseno u medijima u Beogradu i Prištini. Lupaće se u grudi jedan i drugi i govoriti zapravo za publiku kod kuće. A ovi u Savetu bezbednosti sede i imaju pametnije posle, naravno, od toga da pričaju o Siriji, o Koreji, a učestvuju u jednom cirkusu. To je tužno, ali tako je kako je. Kada imamo pajaca za šefa države, bojim se da to je možda jedna od i manje problematičnih stvari. Kada pominjete te dogovore i taj neki scenarij o koji se već unapred zna, to znači da znamo kraj, ako je već sve iscenirano i dogovoreno. Pa, ono što bi trebalo da bude na kraju, ono što je predviđeno da bude na kraju, protiv čega se treba boriti, jer nikad nije kasno i ipak ne znaš šta čovjek može da čeka sutra i kakve sve okolnosti u svetu mogu biti, eto, za svega nedelju ili dve dana. Mi živimo u dosta onako, da kažem, promjenljivim svetskim okolnostima. Prema tome nikada ne treba dizati ruke. Ali ono što su Vučić i Tači zamislili je da u 2019. godini potpišu sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Srbije i Kosova. Da prethodno dovedu situaciju do ključanja, u smislu da izgleda kao da smo na ivici izbijanja nekog sukoba i da praktično taj sporazum koji budu potpisali bude nešto što će izgledati narodu, građanima i na Kosovu i u Srbiji, izgledati kao, eto, izbjegli smo u posljednjem trenutku rat. Prema tome, ćuti, bolje da su potpisali šta god, samo da se izbjegne rat. Dakle,
ajmo da fingiramo sukob da bi mogli da potpišemo. E sad, taj potpis znači da će se uspostaviti državna granica, i to međunarodno priznata državna granica između Srbije i Kosova, da će Preševo ostati sa ove ili one strane, to je još nešto što pregovaraju, a da tako formirana država, Republika Kosovo, će tim sporazumom dobiti podršku Srbije da stupi u članstvo u Ujedinjenim nacijama. I tad je gotovo, tad je Kosovo nezavisno. Gde su to naši interesi? Naših interesa kao države i naroda nema. Ali zato imaju interesi Aleksandra Vučića. Jer on to, ako potpiše, on je tada ispunio obećanje Zapadu. I šta onda? Koje je dao 2012. kada je dolazio na vlast. Dobro. Tada je on neko koji je konačno ispunio obećanje, jer on je nikako i nijedno svoje obećanje nije ispunio. Nije ono što je, kao što u Srbiji, sve što je obećao, slagao, ništa nije ispunio ono što je obećao, tako je bilo i u međunarodnom sferi. E sad, kad bi to uradio, onda bi zaista po prvi put nešto ispunio, potapšali bi ga po glavi, rekli bi mu, odlično, svaka čast, mi smo stvarno mislili da niko neće smeti iz Srbije da stavi potpis na kosovsku nezavisnost, ali, eto, svaka ti čast, bravo Vučiću, ajde sad da vidimo kako ćemo dalje. Tu leži njegova, ono što on dobija. On onda momentalno prelazi na sledeću stvar koju im obećava i za koju će da kaže, e, a sad mi treba nekoliko godina podrške kao što sam imao do sada, da bi to ispunio. I više nego očigledno da će ta sledeća stvar biti Republika Srpska. Jer kao rešeno, pod znacima navoda, rešeno je Kosovo, šta je sad ostalo još nerešeno je otvoreno pitanje na Balkanu, funkcionisanje Bosne i Hercegovine, i Vučić će tada da kaže, dao sam Kosovo, Kosovo je nezavisno, aj sada Republiku Srpsku da rešim, pod znacima navoda. Kad kažemo rešim, to znači da se razvlasti Republika Srpska. Treba mi jedno 4-5 godine za to. Za Kosovo mi je trebalo 6-7. Za Srpsku mi treba 4-5. Ajmo zajedno da radimo na tome i molim vas, nemojte umeđu vremena da me opterećujete glupostima, kao što su vladavina prava, sloboda medija, kako tretiramo opoziciju. Nemojte, to su sitnice. On traži još 4 godine ili 5 godina zelenog svetla za ovu vrstu vlasti kakvu sprovodi, kakvu smo videli juče u Lučanima, kakvi smo svedoci svaki dan. On to hoće. Da bi dobio to, treba mu zapadna podrška. Da bi dobio zapadnu podršku, treba da konačno ispuni ono što im je obećao i da momentalno nakon toga oni ne puste za njim vodu, nego da kaže, e, treba mi sada još 4 godine, ali eto, obećavam vam sledeće. A da mu oni poveruju. Jer ako je, kada je neko potpisao Kosovo, taj je prešao Rubikon, taj možda potpiše sutra apsolutno sve. I poverovat će mu da će zaista ispuniti Republiku Srpsku. E, protiv toga se treba boriti. Mi njemu ne smemo da dozvolimo da potpiše Kosovo zbog toga što uradili to na stranu, što je to potpuno etički, istorijski i na svaki drugi način neprihvatljivo. Već i vrlo praktično, ako on to potpiše, mi ćemo njega koji jednu po jednu stvar prepušta i za to dobija spoljnu podršku, gledati još i haha i koliko vremena. I zato je bitno da se na pitanju Kosova uradi apsolutno sve što je u našoj moći, da se spreči da on to napravi. To je važno. Ko to mi? Je li to opozicija? Narod. Narod pre svega to mora da uradi. To mora da uradi narod i to opozicija je samo jedan deo toga. Opozicija može da pomogne da se određena politika artikuliše. Opozicija možda može da pomogne da se sa međunarodnom zajednicom ostvare kontakti i razumevanje u diplomatskom smislu, jer je i to neophodno. To je, na primjer, nešto čime se ja u okviru Saveza za Srbiju možda i najintenzivnije bavim. To nije nebitno, nije dovoljno, ali nije, bez toga ne može. Dobro. Ali, kažem vam, pre svega građani. Pre svega građani koji sve više njih se budi praktično iz neke vrste zimskog, dugog sna. Ali to je sve potpuno očigledno. Mi živimo jedan lažni život, jednu lažnu stvarnost koju pokušavaju da nam serviraju preko medija. I nije toliko teško
shvatiti. Samo treba se onako prenuti i samo treba neko da ti, da te onako gurne, da te pipne. Naprimjer, ova sednica Saveta o bezbednosti, što će se dešavati danas. Vjerojatno će biti i prenos. 100% će biti prenos. On tamo nije ni otišao da ne bi bilo prenos. Ili ako ne, bit će snimak. Nije važno. Koliko je jednostavno postaviti pitanje, gledaš kao u Savetu o bezbednosti, ne znam, Vučića, Tačija, Ruse, Amerikance i tako dalje, i postaviš pitanje, čekaj bre, zar nije onaj Jeremić premestio Kosovo iz Ujedinjenih nacija u Brisel? Tako kažu svi ovi tabloidi, kaže tu onaj Marko, Đurić, valjda. Kako se sad jednom u Njujorku o Kosovo, šta je ovo? Je li vraćeno to sad iz Brisela u Ujedinjene nacije? Ne. Nijednog trenutka nije uopšte ni premeštano. Pitanje statusa budućeg, statusa Kosova i Metohije, uvijek je bilo u Savetu bezbednosti i uvijek će biti u Savetu bezbednosti, sve dok eventualno Srbija ne stavi potpis na taj sporazum o razgraničenju za koji se zalaže Aleksandar Vučić. E, tad više neće biti ni Njujorka, ni Saveta bezbednosti, a ni Brisela i ničega. E, vidite koliko je lak put, samo kada ga pogledaš, samo kad se preneš i kada pogledaš situaciju u oči. A toga ima u svemu. Kao što ima to u Savetu bezbednosti, tako ima toga i na ulici, i u samoposluzi, i na izbornom mestu, u Lučanima ili bilo gde drugde, ili u tramvaju. Vi se dnevno na svakom nivou suočavate sa paradoksima, nepravdama i nenormalnošću. Zato ovi protesti da bi ponovo živjeli kao sav normalan svet. Još jedan da ponovimo, naredni protest 22. decembra, isto mesto, isto vreme. U 18 časova ispred Filozofskog fakulteta počinje šetnja, to je subota, 22. decembra u 18 časova. Hvala vam, gospodine Jeremiću, na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama. Ja vas pozivam da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenja i prijatno.